Zašto Hristina plače? Nervira mi je u prodavnici. Nisam baš u toku. Mača, šta je to mača? Ćao, dobri ljudi, dobrodošli u naš novi video. Današnji video je kupovina stvari za... Filipa, gde ideš? Na kamp. Kamp je od Bojkaški, je u Krupnju, a mi na vreme, evo, krenule, treba da kupi. Šta kupujemo, kaži? Papuče, štitnike. Dalje, još neke stvari koje nam budu od kozmetike. I evo, upravo smo sad došli ovde do outleta i idemo da vidimo da ako uspemo nešto da pronađemo po ovim sportskim radnjama. I evo stižemo u outlet. A što zimaš non stop? To mi nije jasno. Pa šta si spavala si do 12 sati? 11. Nije, u pola 12 sam te probudila. Ja još stavila sad u 9, 9:20 i u 10. Ni za nijedan se nisam obudila. Zato ja sam najbolji alarm. Imaš kropsice, koliko košta? 1800, da. Znaš, ja svakakvih ima. Ti se sjeća? To da radi da pogledamo šta ima, možda nađeš neki... One kao ti, kao moje Nike su dobre, na primjer. Nego su ti male. Dobro, ajde da vidimo papuče šta ima. Pogledaj, da li ti se sviđaju neki. Meni se čini da su ove udobne. Nisu lepe. A nisu udobne. Nisu udobne. A da, ne volim. Kao plastika. Ne. Treba kao moje te da budu. Znaš kako su te moje udobne? Kako i meni je ogromno to izgleda nešto. Pa ti si još visoka sa tim džornom. Dobro, ćeš da vidimo ko broj, da probaš. Mislim da tebi treba 40. Probaj ove. Ogromne su ti. Kaži manji broj. Ništa, ajde vrati. Ovdje nema ništa, idemo sad dalje. Evo ima ovdje. Na te misliš, tako, na te? Da, ovo dobro izgledaju. Bolje su crne uzeti. Je to to? Jeste. Ha? Jeste. Tebi treba M veličina. I evo, gotovi su štitnici. Evo sad do papuče da idemo da pronađemo neke. Možemo opet ovdje u Sport Vision da vidimo. Evo ovdje imaju. Ovako imaju maše ima ove. Ove ne. Ovo kad se nakvasi, teško se suši. Aj probajte. Male su ti pogledaj pisu. Treba jedan broj veće. Da, sad ću da vidim. To je 39. Hoćeš da probaš, možda možeš te, probaj. A možeš da probaš da hodaš malo. I evo, čas smo završile Filipa, ja nije bila. Filipa je bukvalno u 2 prodavnice. To je pronašla. U 2. U 3. Pa nije, izvini, bile smo u sportu ovdje, bile smo u Nike-u i Sport Visionu, to ti je 3. Znači, gdje idemo sad? U Pepku i DM. I u Simsi. Samo da znate šta da radi Filipa. Čučnula je boliče sa koja sa leve strane. Tako i mene isto. Ja kad sam bila mala i mene je bolilo isto tako tu sa leve. Čini mi se strane kad žu. Da. Kad negde žurim, onda me boli tako sa te strane tu. Sve ćirka na meni. Evo prvo kupimo, šta uzmi korpu? I šampon i kupku. A to je mlijeko za telo. Ja već imam jedno kući. Koju si uzela? Čekaj da vidim. Ovo? A to ti je šampan, evo piše, nije kupka. Šampan, kupka. Evo ga dezodorans. Eto ti tamo. Bukvalno je odmah dole. Bukvalno sad na jedno mjesto imaš. I to ćeš, jel da? A ne smije da se prska. A znaš kako ja uvek gledam? Kad ne znam šta ću da kupim, ja pogledam koga je šta ima najmanje. To znači da su to ljudi najviše kupovali, jer ja to logikom imam. Ja gledam što mi se najviše sviđa. Dobro, ali kad ne znaš nešto, kad ne znaš miris nečega. Ovaj. Kaj, da vidim. Sad ne znam da ga osjećaš. Malo, zanimljivo, da. Nešto ne želim isto da uzmem. Za osvežavanje. Ajde, šta, čega? Izgleda kao dezodorans, samo se pravo. I upravo prskaš, a to je kao vazduh u vodi. Ajde da nađemo. Ajde da nađem, ne znam da je to. To ti je tu onda, za osvežavanje. Dobro, ja znam. Taj je dobar, mnogo, to si... Što je, vidim, ovo nikad nisu vidio. O ne, ovo je tester. Ovo je tester, ne vidim. Dobro. Pa onako... A nije baš nešto? Nije nešto baš. Ne sviđa mi se. Ovo je najbolje, ovo je najbolje. Taj je lep, da, taj si imala. Mislim, imaš još uvek. A još malo. Aj, nađi tu vodicu. Ja ne znam ni šta treba da gledam. Šta? Šta je to? Balea osvežavajući sprej za lice i telo. Pa pitaj. A nema trenutno. Ne, može se. Uzela si taj rozi i eto taj ti je isto lep.
Znaš kako je dobro miriše? Stvarno, daj. Koji si uzela da vidim? Plavi. I plavi, da. Miriše. Pa miriš? Možda 2 plava. Ma ne, što da ne, ima i Jako jedan su roz, jedan plavi. Hoćeš kremu za lice? Da. Evo, sad ću mama ti pokaže. Hoćeš ono što koristimo ti i ja? Hoćeš Nivea soft? Znam koje hoće pa Nivea, hoće Nivea. Ne znam, ali nije ti tu. Dođi. Evo, ima ta Ova. ili ta obična plava. Ova. Tu plavu običnu želiš, evo spakuje. To. Eto, Tu. to. Ta je zapravo dobra. Taj način. Taj način. Pasta za zube, ajde. Ovdje se više isplati da se kupi ova, od 500 dinara. Vidiš? Ovo je isto 500. Ali jedna, ovdje ti Da, još ti 2500. Onda si... A veliko ti možda to pakovanje. Nije Što ovo mi super to je. Ko je to? Da. Hoćeš to? Čekaj, kako će onda ovaj da uzem? Da uzem plavo se onda. Pa nema veze, uzmi ti koje god hoćeš, to ne mora da bude iste boje. Glupo je. Nije. Znači mora iste boje da bude. Da, ali glupo je da Oko. nije. Nije glupo. Pa je, dobro, ok. Ajde onda platimo. I šta nam je ostalo? Čarape još nešto. A pa lep je taj. Taj je super. Možeš taj. Ovaj. Ajde, ćeš da probaš da vidiš šta ti je tamo. Svašta smo nešto isprobali, ništa nije dobro. Evo, to je dobro jedino. Ajde na kasu da platimo. Ne voliš da ideš u kupovinu. Smorila se. Ne želiš da se borim s ovim. Ne želim više za bruskaltrima da se bori, ajmo. Evo, našli smo i ove zvučnike. A koju ćeš boju? Bež. Evo ovo. Koliko košta? 1000 dinara. Evo, ajde da platimo. Samo 150 dinara. Sigurno za led? Nije to za led. Jeste za A led. kako vidiš da ovdje ima... Aha. Evo ovo, daj to sve da platim. Hoćeš to za led? Da. Ajde. Trebaju nam čarape, ti imaš bijele patike i onda ti treba bijela čarapa. Evo, ti ovako vidiš, 4. Izvoli. Evo ti. I ove sikaste, bijela i sikaste. Aha. Ovo ću. Hoćeš i ove jedne? Vidi, lepe su. Dobro, ajde. Evo, ide. Filipa, vidi, sad ti sve nosiš, a ja? Ajde, daj meni, to je teško, daj. Ne, nije. Filipa, jeste, teško. Pusti. Ajde. Evo, mi smo sve završile, sada ćemo da pozovemo Mateja. Hoćeš da idemo na piće ili će da jedete nešto? Čak da pozovemo Matka, ali hoće na sladoled. Sine, šta radiš? Evo me na kompusu. Mi smo sve završile, sad bi išla, hoćeš da ideš s nama na piće? Na piće. Ili ajde na sad sladoled? Može, ali Ili možda na neku palačinku? može to tresi. To treba. Te je Filipa predložila. Ajde da završim game, u sred game sam. U sred gejma je. Igram Fortnite. Čuli ste Mate, on hoće da završi game. Evo, mi tamo idemo da poručimo. Ne znam da li ja da jedem, ja neću. Da, uzmi da jedeš. Ja sam na dijeti. Nećeš da uzmiš jedeš ili ćeš podeliti samo plačinku? Ne. Ja sam stalno na nekim dijetama, ljudi. Bira Krenem, nešto, dva. budem dosledna 7 dana, pa onda prekršim, pa onda cheat day ima mjesec dana. Pa onda 5 dana imam dijetu, pa cheat day već. I to mi je to moj život. Pojedi, brate. Gdje ćemo ovamo gore? Hoćeš tu? Mača! Šta ima? Zato ti kažem vidi šta ima. Šta je to? Mača. Šta je to mača? Mača, šta je to mača? Dobro, ajde, a u čemu je razlika 450 i 400 dinara? Ovo je nešto s jagodom, nešto ovdje. Dobro, čekat ćeš ti palačinku. Bravo. Dobro, može jedna slatka palačinka sa nutelom i oreom i jedna slana palačinka sa šunkom. I ako možete da probamo ovo piće, pošto nikad nismo probali, bez jagode. Za mene može jedna turska kafa, domaća kafa. Hvala. Ja vidim ti si se oduševila ti kad si vidjela, kada si vidjela ne znam šta. Ja nisam ni očekivala da oni imaju ovo. Ima piće da vidimo, ajde. Hvala te za hvala. Ona meni stavila sa jagodom. Nema veze. Probaj da vidimo kako. Mi se sviđa. Predobro, kao neki sladoled. Jako je ovo dobro. Vidim sam poručila Filipa. A će da probaš? Ajde. S jagodom je probaj. Ja, šta bila? A nije mi ništa specijalno kao. Sad ću ja da Meni probam. strane s jagodom. To meni ko mlijeko neko obično. To kao svi isprobavaju to nešto. Evo ti.
Ajde, prijatno! Jeste se najeli? Da. Ja smijem da prehardim na mom iPadu. Ali ne, moraš da hoćeš da probaš zvučnik koji si kupila. Da, njega sam zaboravila. Marko, A znaš smo zvučnik koji ovo nicni, brate. Stigli smo kući, ajde. Idemo prvo, evo ga. Prvo su nam papuče. Dobro, baš su lepe. Da tamo da vidiš da li su udobne. Onda imamo ovo mi nije za tamo, ovo mi je za kući. Sad ćemo da probamo to. Da. Onda imamo čarapice. A koju si ideju dala za ove skroz bele? Pošto ja kad operem čarape... Da. Pošto je mama kad opere čarape, gotovo bele i crne, ona ne zna ko je par, ono. I sad ja sam joj dala ideju da uzme jedan par isti i da samo stavi jedne boje markera na oba para. I onda samo traži iste boje. Tako će. Lakše. Hvala na ideji. Evo ga. Eto. Lepo otvori, ne daj Bože ako treba da vratimo, ako nešto ne valja. Ako je nešto filerično, ali nadam se da nije. Evo ga. Pustit ćemo neki naš video zbog autorskih prava. Filipina jutarnja rutina. Mi evo ovo smo stavili, a da vidite ovo. Staje iza zavese, tačno vidi da se ide. Tako on privlači pažnju, znate ljudi. Tako zna da će da bude primećen. Fičko vidi ga. Idemo. Kofer? A kofer? Ne treba ti. Ajde. Sad ti u rančiću. Krenule smo. I to je bilo to od ovog videa. Ako vam se sviđa ovaj video, vi ga lajkujte. Prijavite se na naš kanal. Evo ja izdvajam sljedeće 3 komentara. I prvi komentar Aisel. Najbolji ste na YouTube-u, hvala ti i veliki pozdrav za tebe. Drugi komentar Dora. Vi ste najbolji YouTuber na svetu. Ne mogu vas prestati gledati, pozdrav iz Hrvatske od Dore Jukić. Hvala ti i veliki pozdrav za tebe. I posljednji komentar Tatjana Rakić. Kako ja vas volim da gledam, definitivno ste najbolji i najzanimljiviji YouTuberi. Hvala ti Tatjana, veliki pozdrav za tebe. To bi bilo to od 3 komentara. I za kraj imamo nešto da vam kažemo. Upravo si, vidimo se u sljedećem videu, ćao! Snimit ću vam samo evo sada, samo kad Filipa krene autobusom, ja ću telefonom da je snimim kako mama i svoje maši.